Poštovani gledalci, početkom oktobra ove godine objavljena je u izdanju Banatskog kulturnog centra treća knjiga na srpskom jeziku autorke Ljubice Verbić. Nakon romana Tragovi u vremenu i knjige Priča iz limene kutije, čitalačka publika ima priliku da se upozna i sa romanom Devojka pod velom tajne. Tim povodom gošća u studiju VK televizije je autorka Ljubica Verbić. Dobro nam došla, Ljubice. Hvala vam na pozivu, bolje vas našla. Za početak bih volila da predstavimo malo novi roman. U prethodnom romanu Tragovi vremenu vi ste obuhvatili period 25 vekova i predstavili ste istoriju sveta onako kako ste vi zamislili, odnosno istorijski događaji koje ste opisivali su stvari, ali su priče i likovi izmišljeni. E sad, istorija je tu bila kako bi likovi mogli da ostvare, da ostave neki trag u vremenu. U koje vreme je smešten roman u koje vreme je smeštena radnja novog romana? Radnja romana Devojka pod velom tajne je smeštena tako nešto u 60. godine prošlog veka. I to je vreme kada je Jugoslavija bila u ekspanziji, kada se stvaralo novo društvo. Oni su u bistvu neka posleratna generacija, nekoliko godina posle rata su rođeni, i tako da su to mladi ljudi koji isto traže svoje mesto u svetu i hoće da ostave trag u tom vremenu 60. godina. A zašto ste odabrali baš 60. godine? Pa zato što sam ja 60. godina išla u gimnaziju, bliže onako 70. ali zato što sam u poslednje vreme, nekoliko godina unazad, mnogo slušala i čitala kako razni ljudi ocenjuju to vreme, 60-ih, i nekada nisam se prepoznala u tim njihovim ocenama. I malo me je to ovako zasmetalo da to vreme ocenjuju ljudi koji su rođeni 80-ih i kasnije, ljudi koji uopšte nisu znali kako je bilo, kakav je bio život i kako su živjeli gimnazijalci u 60-im godinama. A i oni koji su pisali u 60-im godinama, i u njima se nisam, u njihovom pisanju se nisam prepoznala. Tako da sam ja odlučila da ja ne bi kroz nekoliko godina zaboravila kako je to vreme, da napišem roman u 60. godinama onako po mom mišljenju kako je stvarno bilo i kako sam ga ja doživela. To je bilo glavni motiv. Da nešto ostane vremenom, kad čovjek tako mnogo sluša kako je bilo nekada, vremenom počne sam da sumnja u ono što svoje sudove i svoje stavove. A kad nešto ostane zapisano, onda se zna zašto se tako zapisalo. A ja mislim da je stvarno bilo ovako kako sam ga ja doživela, bar za mene ne. Naziv knjige je Devojka pod velom tajne, a ko je zapravo Devojka pod velom tajne? Devojka pod velom tajne je tajanstvena, ona tu nema svoje poglavlje. To je u bistvu grupa gimnazijalaca koje su kao društvo, znate da u svakom razredu i u svakoj gimnaziji postoje neki ljudi koji su malo bliže povezani, i to su tri mladića i tri devojke. I tu je Svetlana, sedmi lik, tako simbolični broj sedam. Ona je Devojka pod velom tajne. U njoj se saznaje samo posredno. Ona nikad ne govori o sebi, nego svi ovi likovi pomalo govore o njoj. Čak ni pisac ne zna mnogo o njoj. Tako da ona ostaje do kraja. Na jednom mjestu u romanu ona otkriva svoju priču pod izmišljenim likom, ali ona ostaje do kraja pod velom tajne. Tako da može tu da se samo naslućuje, tako da svako ko čita knjigu može da ispriča svoju verziju Svetlanine sudbine. Uh-huh. Knjiga je sačinjena iz sedam delova. Prvi šest delova govore o priču svakog lika. To su Miloš, Sonja, Ognjen, Lea, Luka i Isidora. Šta je to što njih sve povezuje? E, oni su tako, to je u bistvu jedna gimnazija, radnju sam ja smestila u Beograd, mm-hmm. na Dorčulu, tamo je ona poznata prva beogradska gimnazija, i oni svi upisuju se u tu gimnaziju. I dolaze iz raznih krajeva, neki su Beograđani, neki su se doselili kao Sonja, recimo iz Kikinde, ne? I tako da oni tamo upoznaju se
upisuje se u isti razred, mm-hmm. i sticajem okolnostima i u astronomsku sekciju Sirius. I to je ono što njih povezuje. Kasnije oni se normalno upoznaju. Oni su učenici eksperimentalnog smera, to je gimnazija postao eksperimentalni smer, to je bila učilo se po posebnom programu iz posebnih knjiga pod pokroviteljstvom Ujedinjenih naroda. Bilo je po Jugoslaviji, u tem većim gradovima još po nekoliko takvih smerova i sad kad su oni, kad neko ponavljao razred, niko nije dolazio nov, kad su ovi ostali razredi učili po onom standardnom programu. Tako da njih do kraja, na kraju ih ostane samo 13 u razredu, u četvrtom razredu ih je 13 i sticajem prilika oni su svi povezani. A Svetlana ih posebno povezuje jer oni su nekako Svetlana je prekrasna. Oni su svi zadivljeni njenom lepotom i normalno mladići, a i devojke što je, nisu ljubomorne na njenu lepotu i one kako da kažem dive se toj lepoti. I to sam htjela da kažem da u svakom čovjeku postoji neka potreba za lepotom, potreba za divljenjem. I tako da je Svetlana ta koja ih povezuje, ona njih povezuje tako nekim estetskom kategorijom. Tako je, znate već to, Kierkegaard je rekao da čovjek prolazi kroz tri faze, estetsku, etičku i mističnu. E, oni su mladi ljudi od 15 do 19 godina, oni su definitivno u toj estetskoj fazi. Mi kroz vašu knjigu možemo upoznati i neke druge predele, ne samo Beograd. Likovi su odlazili i vraćali se u Beograd. Gdje su oni to sve odlazili? E, to sam htjela da kažem, karakteristika tog vremena 60-ih u kojem ja pričam i koje ja pamtim kao takvo, to je zlatno doba razvoja. To su mladi ljudi koji su vjerovali i koji su stvarno osvajali svijet. Mislili su da sve mogu i stvarno smo mogli, ne. Nije bio problem otići bilo gdje. Tako da odlaze nije to bilo, ako nisi dobio posao u Beogradu, otišao si u Ljubljanu, otišao si u Berlin, Isidora ide u Prag pa u Pariz. Mislim, svi su oni negde, ali posle 20 godina dolaze na godišnjicu mature. Evo Svetlana, ona je svjetski poznata manekenka, ona živi u Milanu, po celom svetu živi. Tako da, to sam htjela da kažem, u toj knjizi je jedan optimizam. Mladi ljudi su oni koji mogu, koji žele, koji hoće i koji mogu. A da bi to sve, da bi postali svjesni toga da mogu, oni, osnovno je ono obrazovanje i oni znaju da kroz obrazovanje će im se otvoriti vrata celog svijeta, što kažu oni, ne, kako oni kažu u romanu. A po čemu se mladi iz tih 60-ih godina razlikuju od mladih danas, u današnje vrijeme? To jest život? Pa to je, znate, to je jako velika zamka sada pričati, poraditi tako dva vremena. Ja mislim se mladi ni u kom periodu ne razlikuju mm-hmm. jedni od drugih, ali se razlikuju okolnosti u kojima oni žive. Tako da ovi moji likovi žive u 60-im godinama kada se svijet otvara, kada se Jugoslavija otvarala prema svijetu, kada su sve svjetske zvezde dolazile u Beograd i to na vrhuncu svoje slave. Kada su se snimali filmovi u Beogradu, Beograd je bio filmski grad i dobija jedan deo Beograda filmski grad. Kada nesvrstani dolaze studenti iz svih zemalja nesvrstanih dolaze, studiraju u Beograd, otvaraju se klubovi međunarodnog prijateljstva i ta otvorenost Jugoslavije karakteriše ono vreme. I oni žive u tom vremenu i to je vreme utiče na njih. I oni su, kao što sam rekla, posleratne generacije su to. Njihovi roditelji još pamte, mislim, doživjeli su užase rata i žele za svoju decu lepšu i bolju budućnost i pružaju im to. A ove mlade, i sada je to
treba gledati, tu generaciju treba ocenjivati iz perspektive društvenih događaja koji su bili tada u Jugoslaviji. A ovu generaciju treba ocenjivati iz ovih sadašnjih društvenih događaja u kojem sada žive. I zato ja mislim da nije, nema mnogo razlike. Nose se jedni i drugi sa problemima, bore se i kod jednih i kod drugih postoji ta potreba da se bore sa jedni u 60. godina onako, na onaj način, a ovi ljudi danas na ovaj način. I ovdje su ljudi jako uspešni, koliko ja vidim, osvajaju nagrade na raznim takmičenjima, prodorni su, znaju i tako da mislim da nema, u mladim ljudima nema generacije, samo u društvu. Kada ste počeli da pišete ovu knjigu, kome ste mislili da je namenite? Da li ste razmišljali ko će biti publika koja će čitati ovaj roman? Pa ja volim da verujem da moje romane svi čitaju. Mogu da čitaju svi ako to žele. Recimo, moja generacija će čitati onako kao ja sam to, pa baš je tako bilo, ne? Ali neko će da čita kasnije, da kaže, pa ne znam da li je baš bilo tako. A mladi ljudi, ja volim da verujem da će hteti da čitaju i namenila sam je i njima, zato što to su gimnazijalci, to je vreme kada se uči. I u tom romanu sam normalno, kad si ti u školi, da ti se većina života oko škole vrtine. I namenila sam im recimo neke stvari koje sam ja mislila da bi oni trebali da znaju. A možda i znaju šta je znam, ili kad budu pročitali reći će, pa tako i ja razmišljam o Siriusu recimo, ili o šta ja znam, Einsteinu ili takve stvari, ili recimo o umjetnosti, o sportu. Tako ja, ili neko će možda da kaže, ja baš ovo nisam znao, baš dobro što sam pročitao. Mm-hmm. Tako da mislim da svi mogu da čitaju. Po čemu se ovaj roman razlikuje od prethodne dve knjige koje ste napisali? Šta je ono što je baš različito, a šta je ono možda što ih povezuje? Sad to je, ako idemo ovako, tragovi u vremenu. To je, kao što ste rekli, jedan ogroman period, 2500 godina, počinje u petom veku pre naše ere, a završava se Oktobarskom revolucijom. I sad to je bila vrlo taka neobična stvar da sam ja taj roman napisala. Mi smo mnogo putovali i u Arheološkom muzeju u Ohridu sam ja vidjela te golubice, stvarno postoje te zlatne golubice koje se kao crvena nit provlače kroz ceo roman. I te golubice nose žene iz različitih istorijskih perioda. U svakoj priči je, recimo tamo u prvoj spominjem Heraklita, znamo da je Heraklit bio u petom veku pre naše ere, onda Filipa Makedonskog, pa znamo kad je on živeo, pa tako redom postoji, u svakom postoji jedan stvarni istorijski događaj. I te golubice imaju ih, povezuju sve te priče i one stvarno postoje i stvarno su me očarale i ja nisam mogla da izađem iz tog muzeja. Tako je bilo kao onaj moment deja vu, da vidiš nešto što prepoznaješ. I tako da je to bilo, a inače ja jako volim istoriju i tako da sam ja onda kroz pišući taj roman mogla svoja ta znanja iz istorije upotrebim, da još mnogo toga naučim. Nekako se sam napisao. Ja sam mislila napišem jednu priču samo o golubicama, ispalo je tako kao što je ispalo. Ne? A ove priče iz limene kutije, to sam isto osjećala neku unutrašnju potrebu da treba napisati. To su priče o deci prvenstveno i za decu. I događaju se 50. godina prošlog veka. To je, šta je znam, isto kad smo mi bili deca. To je, recimo, kako smo mi kao deca doživljavali neke stvari sa onim svojim dečjim skromnim znanjem, kad nismo poznavali, mi smo vidjeli nešto, onako smo to tumačili kako smo mi znali i u bistvu je upisan jedan tako jedan život u patrijarhalnoj porodici, u društvu ovdje u Banatu.
to je to. A ova Devojka pod velom tajne, to je već ovako urbani roman. A šta ih povezuje? Tako svaki ima različitu temu, ja ne volim da se ponavljam, tako da malo i sebe, kako da kažem, testiram da li ja mogu. I ovde mi se čini jako velik, ponosna sam da sam napravila iskorak, znate, pisati o istoriji tamo, to je jako udobno, tamo su činjenice, sve što je bilo, to su već činjenice, niko više ne diskutuje da li je Aleksandar pobedio Darija ili nije, to je činjenica da ga je pobedio. Dok je, i onda sam sa ovom romanu ovako upustila na jedno dosta klizav teren vremena koji još mnogi pamte. Mm-hmm. I sve one činjenice različito ocenjuju. Nema još one istorijske distance pa da se kaže ovo je bilo baš tako, nema diskusije. Ovdje o svemu još ima diskusije, to je to. A povezuje ih u svim tim romanima. Postoji jedno naknadno, kako da kažem, naknadni pogled, kasniji istorijski pogled. Recimo, da ne pričam, tragovi vremena su sami po sebi taki da postoji ta istorijska distanca. Pričamo iz limene kutije, deca doživljavaju priče onako kako ih doživljavaju, ali piše ih neko ko je već zrela osoba, koji je odrastao i sada on sa takom jednom vremenskom distancom, iz jedne vremenske distance ocenjuje te priče. Mm-hmm. I onda se te priče dobijaju drugu dimenziju, jer one više nisu onako bezazlene i naivne, nego se vidi da su to priče o velikim temama. Tamo deca razmišljaju o Bogu, o pravdi, o istini, o dobru i zlu. Mislim, ali tu taj pogled daje pisac posle toliko godina od događaja. Tako je i ovde. Dok se priče, ovih šest likova pričaju svoje priče i to su sasvim obični događaji, svakodnevni kao za svakog gimnazijalca. Oni naravno traže sebe i svoje mesto u društvu i tako se i ponašaju. A posle 20 godina oni dolaze na godišnicu mature. Tada svi njihovi doživlje i svi ti likovi, sve što su oni, o čemu su razmišljali, sve te tajne, opet dobijaju drugu dimenziju. Tada oni isto kao zreli ljudi ocenjuju svoje doživlje iz mladosti. I to je ono što povezuje sve što ja pišem, da postoji jedna, teška je reći, provera, ne provera, nešto što je posle, jedan pogled posle izvesnog vremena. Da se, to je kao ono kad kaže Jose Ortega i Gasset, kad kaže kad ideš kroz šumu, vidiš samo drveće, šuma je uvek negde ispred. Ali kad se popneš na brdo, onda se šuma pokaže u celom svojoj lepoti. Tako ja mislim da je za ove moje knjige. Znate što mene zanima? Koliko pisac unese sebe u delo dok stvara? Pa ja mislim, duboko sam uverena. Ja slušam razne pisce i kažu, to nisu moji doživljaji, to su objektivne stvari. Ja mislim da nema. Da sve što pišemo, pišemo iz nekih svojih, a iako nismo doživjeli, pišemo ga kroz svoje viđenje, kroz svoje saznanje, kroz svoj pogled. Tako da mislim su svi romani autobiografski, ili pomalo, ne onako što sad mi počnemo, ja sam se rodio onda pišeš autobiografiju, ali jesu, ima deo toga da i kad pišemo o istom događaju, ne verujem da će se naći dva čovjeka koja će isto gledati na stvar. Mm-hmm. Zato mislim da mi kroz svoje oči i kroz sebe kao ličnost pišemo. I tako da jesu, svi su autobiografski. Tako ja mislim, možda grešim, ali to je moje mišljenje. Da li možemo vas prepoznati u nekom od likova Devojke pod velom tajne? E sad, to je jako, to su me mnogi već pitali, a ja kažem,
da ovdje svi gimnazijalci mogu da se prepoznaju. Mm-hmm. Nije to samo jedan Miloš, to su svi momci takvi koji su bili sportisti, koji su tako živjeli, recimo Sonja dolazi iz Kikinde, to sve one devojke koje dolaze iz manjeg mesta u veće mesto, mm-hmm. kako doživljavaju prelazak iz jedne sredine u drugo, i mislim da nije to samo jedan lik, to su u tom jednom liku mogu, ja mislim da se prepoznaju svi, bar u nekom segmentu, sve devojke i svi momci onog vremena, a možda i ovog. Rekao ste da ste priče iz Limene kutije pisali za decu i o deci. Koja je bolja publika? Za koga je lakše pisati? I ko da bolju povratnu reakciju? Deca ili odrasli? Deca, definitivno deca. Ja mislim, uvek imam neko ovako tremu kad o deci govorim i razmišljam. Jedan tako strašno velika odgovornost pisati za decu. Jer ne možemo mi u našim godinama koji smo imali drugačije detinjstvo nekako objektivno pisati o deci ovoga vremena. A deca su vrlo osjetljiva bića. Tako da je tu treba biti vrlo oprezan. Šta se deci daje da se čita i kako se deci predstavljaju neke stvari. Jer ja mislim da uloga svakog pisca treba da bude i uloga da je malo učitelj, malo obrazovna, da ima obrazovnu ulogu. A što je najvažnije, da treba da bude psiholog, da zna do koje mere dete može da primi neke stvari i koje ne može. Jer deca su vrlo kritična. Ono ako mu se ne sviđa, on će bez osjećaja bilo kakvog kurtoazije ili lepog ponašanja, on će jednostavno da ode i neće da sluša. Mm-hmm. A za odrasli smo već onako malo kroz obrazovanje i kroz način života već imamo kultivisani, znate, mm-hmm. i znamo kako treba se ponašamo u određenim situacijama i šta je primjerno, šta nije primjerno. I tako da nije baš, reakcije odraslih baš nisu uvek onakve kako oni stvarno misle i kako doživljavaju neke stvari. Vi ste završili književnost Jeste. U Beogradu, ali rekli ste mi da se niste bavili svojim strukom u tokom života. A šta vas je nagnalo da počnete da pišete? Kada ste osjetili potrebu da napišete prvi roman? Pa ja sam pisala svo vreme. To je, imala sam jako težak i odgovoran posao i mislim, ja se divim ljudima koji kažu ja svoj posao ostavim u kancelariji. Ja to nikad nisam mogla. Ja sam i kad sam došla kući razmišljala kako bi, pa šta bi. I s obzirom na to da su to bile teške stvari, meni je bilo stvarno teško da se isključim iz svih tih primjera koje sam imala. I onda sam ja počela pišem tako uveče za relaksaciju za svoju dušu. I tako sam polako pisala i mnogo stvari se nakupilo, tako da ja imam stvarno jako puno, ovo je objavljeno, ali imam jako puno napisanog gradiva koje treba malo doterati. Ali to sam pisala onako za sebe i svoje neke potrebe da malo, kako da kažem, da uđem u neki svet koji nije svakodnevni. Mm-hmm. I da izađem iz one svakodnevnice. Da li je roman žan koji vas zanima? Pa nekako mi je to, ja pišem klasično. Mm-hmm. Kao što vidite, ja pišem tako kao što se stvari događaju, kao što ja vidim stvari, kao što želim da neko vidi. Kažu da u mojim romanima ima mnogo didaktičnog, ja to smatram za pozitivno. I tako ja pišem, ne eksperimentišem, ne pišem neke, ne znam, tako, hoću da kažem da se ne obaziram na žanr. Ja pišem kako pišem, ne? I nemam potrebe da se nekome dopadam ili ne, mm-hmm. i ne pišem za kritičare, ja pišem za publiku. Tako isto, pišem sve, pišem eseje, evo pisala sam sada povodom godišnjice o Teodoru Pavloviću, kad su bile ove tri velika jubileja. Pišem i pesme,
ali moje su pesme klasične, imaju strofu, imaju rime. Ja eksperimentišem, strašno volim da nađem, recimo, obgrljeni stih, mm-hmm. ne, ili tako nešto. To je što mene inspiriše. Ja, to je meni teško i da pišem, da napišem sonet, dva stiha po četiri, dva po tri. Mislim, to je tako što, ili recimo danima tražim neku rimu koja će mm-hmm. I da ima neki sadržaj. A to da li je to moderno ili nije, definitivno nije. Prvi roman, Tragovi u vremenu, preveden je na slovenački jezik. Yes. Kako je dočekala publika tamo? E, publika još nije vidjela je ova mali deo publike. Mm-hmm. Roman sam ja prvi, ali ja pišem dvojezično. Mm-hmm. Pišem na slovenačkom i pišem na srpskom. I to isto mi je tako jedno izazov, jedna velika stvar. Ne? I još mi se čini da je ovaj slovenački bolji. Jeste? Jeste, zato što je još nešto što recimo kad je bio štampan ovaj srpski, kad sam ga pročitala, onda sam vidjela da sam na nekim delovima bi moglo to lepše i bolje da se napiše, kao svaka stvar mm-hmm. u životu. I onda sam popravila to u slovenačkom delu. I tako mi se zdi on tako bolji da je sažeti onako baš nabijen. Moja publika kaže da je jako dobar. I meni je to važno šta oni kažu. Drago mi da oni tako misle. Pripremate novi roman? Jeste, sada pripremam novi roman i već sam pala u tu temu što kažu Slovenci. Ne? Ja sam evo tako kažem, volim jako istoriju, psihologiju i filozofiju i tako. I onda sam ja do oktobarske revolucije napisala Tragove u vremenu. Onda sam, 50. godine su priče iz limene kutije, 60. godine su Devojka pod velom tajne, e sad meni fale od oktobarske revolucije pa do 50. godine. I sada ja pišem jedan po mom mišljenju, jedan do sada najbolji roman, to je pod raznim naslovom Hrast i kamen. Mm-hmm. I to je sudbina ljudi, ali taj prvi, drugi svjetski rat, to je samo kulisa, to ja ništa ne opisujem, ampak sudbina ljudi u tom vremenu. Jer glavni lik mojih svih što ja pišem je u bistvu vreme, znate, i normalno likovi u tom vremenu. I to je veliki izazov da ti onako sve proučiš ono vreme, istorijske događaje, ne samo istorijske, i način života. Evo ovdje ste vidjeli možda u Devojka pod velom tajne, to su 60. godine i pesme, i moda, mm-hmm. i filmovi, i sve. E tako isto pripremam i za ovaj roman. A što je jako velika dragocenost ovog novog romana, tu imam strašno dobar materijal, imam dnevnik, to je naš čovjek iz naše porodice, mm-hmm. njegov dnevnik, onda fotografije, onda dokumente, onda šta znam, pisma, i to su meni ovako baš mislim da će biti dobro. A kada možemo očekivati novi roman? E pa sad sljedeće godine sigurno još ne, zato što je to taka ogromna građa mm-hmm. i treba to sve lepo očistiti, lepo napisati. A i imam još, mislim da tamo 16. godine, ako sve bude onako kako treba. A ja u međuvremenu i pišem na svom blogu. Mm-hmm. Tako da mi to oduzima neko vrijeme. I tamo su isto moja mala razmišljenja o velikim temama, ne? Mm-hmm. I tamo isto svake nedelje po nešto objavim, tako da i to oduzima mnogo vremena, tako da će tek još godinu dana da ga malo ulepšam, onda će biti. Znači sad sa nestrpljenjem možemo da čekamo novi roman, negde 2016. godine. 2016. nadam se da će biti gotovo. Nadam se da će, ja mislim da će biti bar toliko kao ovo, ako ne i bolje. Hvala vam, Ljubice, puno na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Bilo kulture. Hvala vam na pažnji i ostanite uz VK.